dobro nam došli u novu lutajuću kameru. Ne časimo časa, idemo odmah u akciju. Evo nas u Grand Šminkernici gde očekujemo da vidimo toliko lepote kao na primjer na nekom Fashion Weeku, a? Ma kakav bre Fashion Week, šta pričaš, šta lupaš mi, tamo sve neke žgoljeve, vidiš šta je lepota. Da vidi crne riđe, plave, nikad preko glave, ba to. Marijana uvek lepa, sjajna, a večeras je posebno šljaštiti pod grand reflektorima s ovom sjajnom haljinom. Da, koju je dizajnirala i finansirala javna rasveta grada Pariza. Naravno, poseban sjaj ugođaj stvara fenomenalna grand bina koja će uskoro ponovo biti pevački ring. E, neko je to za ring bukvalno shvatio, pa se obukao kao bokser, vidi ga. Kaži, kad krećemo, ne čujem te. Proste, molim te, dobar dan. Dobar dan. Zar se primjećujem? Pa eto, primjetim se. Pa maskiran sam za Boga, kako ste me primjetili? Ove, jesi čujemo? Čujemo se, ali nismo sigurni da se vidimo. Jel ste tu? E, tu smo, ali sad je stvarno red da otkriš identitet. A, Savo, Batman, Robocop, Superman. E, 3-1. Kako je sama ti? Evo, hipnotizirano. Mi Balkanci bismo prekli si pojel neke pečurke ludaje. Konzumirao neke trake zvane ludilo i to. I otkud u takvom izdanju je? Ko, ali za našu scenu da dovedemo svet kod nas, to može. E, pozitivno si luckast, nada sve kreativan, kako bi sebe još opisao? Vidiš da pričam ko nenormalan. Dobro, tako normalno nenormalan. Odlična kombinacija za današnje vreme u našim zemljama, jer i da je normalan, poludeo bi kad tade. Garant. Dobro, kao takav, šta je tvoj najveći adut u koji se uzdaš? To, ono, uzdam se u tom momentu samo u Boga i samo da nešto ne pogrešim i nek bude kako bude. Šta ste svi napali tog Boga? Pa ne može svima pomoći. Pa vidiš da sam i ovako napadan i inače imam tako malo duži jezik. Na šta bi još bio spreman? A skidao bi se gola. Šalim se. Ako ne prođeš ovde, izgleda imaš talenta za te neke druge filmove. Da, ima Savo veličinu za to. Jezika. Da, pa naravno. Da, nego imaš li još nekih talenata? To pitaš, sad najteže me pitanje pitaš. Da, nije lako nabrojati talente kad si tako ludo kreativ. Nego šta ti znači taj spoj Batmana, Robocapa, Plavušana i Brade, ala Radišu Rošević? I to mi je taktika. A evo, priznasmo i Radišu. Nije Urošević, ali ide tim stopama, bar što se pevanja tiče. Oj, Radiša, što si to skoro sav crn? Žališ nekog, bre? Pa, meni je žao što je Aco Luka sad poslije takmičenja, ali... A i mene je žao, ali će se vrne brzo, što da se ne vrne? A jel tebe žao kad čuješ pojedine malo grublje komentare? Pa iskreno ne bi davao tako grublje komentare, iskreno davao bi malo... Uputio bi ljude na pravi put kako šta treba da radi i ne bi bio toliko grub. Iskreno bih savjetovao. Dobro, nismo baš u nekom obdaništu i savjetovalištu. Čitajte sve to malo između redova jer je estrada sama po sebi surova i gruba. A kakav si na ti pred nastupa? Pa ja pustim da to ide svojim tokom pa šta bude. Dobro, neka sve teče svojim tokom. A taj tok nas je doveo i do Niđe Pećanca. Nikola odlično peva, znaš, ali kuburi malo s tremom. A kako to lečiš, Niđo? Udahnem duboko. Imam problem sa tremom, tom pozitivnom. Tačno u dijafragu me udara, neverovatno. Ma dobro da ne udara u dijareju, e. Da, to zna da bude vrlo nezgodno. Nego voliš li ti ove zgodne i nezgodne žiri komentare? Naravno. Ja volim i kad me iskritikuju najgore i kad me pohvale. Lepo je to, a kad ovo drugo čuje najglasniji deo žirija, šta misliš, šta će biti? Kako Bog da, tako će biti. Nemam ja nikakve očekivanja. Znači, samo opušteno, pa ću proći gde sam krenuo. Dobro, ne verujem da baš nemaš nikakvih ambicija kad si već ovdje. Valjalo bi nešto snimiti, brate. Sem pluća, lobanji. Makar snimio dve pesme za celo život, da budu kvalitetne. Dve dobre pesme. Željko, šta posle ovih par sezone izgovaraš kad poželiš da se samo sokoliš? Šta izgovorim? Ajmo, šampione, mogu ja to. Najbolji si. To je prava pesma za osokoljenje, prava za tebe. A kako bi sad odreagao kad bi ispao? Zezo bi se. Zezo bi se? Apsolutno. Nešto ti ne verujem, ali aj. Da te ne bismo mi pitali nešto nezgodno, aj pitaj ti nas. Pa imate li vi nekog favorita? Ko je vama favorit? A, sa trik pitanjem, a? Sa malo uteći kameru.
Ne, ne, ja vozim Golfa. Ja. Ja Citroena. E, Škoda je favorit, ne preferiram. Ne smete. Ma da, kršina, pre bismo ponovo vozili Floridu. E. Da, bre, ovo je bio školski primer kako izbeći odgovor na nezgodno pitanje. Skretanje teme smo učili od naših političara. Znači, od najboljih. I sa Željka skrećemo do naše sjajne Marijane. E, ovde si već dosta dugo, znači za tebe nema više prepreka. Naravno, mogu sve. Naravno, ako žiri aminuje, a imaš li neki obred pred izlaženje na scenu? Stavljaš li krpu na usta, lutkici sa likom i jelene krleuše, da je neku magiju mučutkaš? Samo se prekrstim i izađem. Pomolim se Bogu i to je to. A dobro, znači klasika je. Imaš li šta da dodaš? Pitala, samo bih rekla da ste najbolji u Grandu i to je to. I pozdrav za vas. Hvala, Marijana. E, nadamo se da je to bilo iskreno. A da čujemo šta će nam reći Neša Manojlović. Sem da je pravo vreme da ga poseti lutajuća kamera. E, i kako je, Šone? Hvala Bogu, nikad gore. Pravi srpski lutaj. Sudeći po odgovoru izgleda ne gleda dnevnike. Majok u slobodno vreme se bavi modom, ali pošto je nikad gore, izgleda je štedeo na materijalu pa se utegao kao sestra Rada. Jel to isto? Pa da, to da se pokaže koliko su mi slabe noge. Dobro, dobro, ovde ipak važnije da imaš jak glas, bar što se muškaraca tiče. A šta te izluđuje kad ovde čuješ? Kako mi se tresu noge, kako to da zaustavim? Pa dobro, nemoj svi iskustva kao ti, bre, a ni tebi sigurno nije sve. Uvek se hteo, ne hteo, osjećam kao da sam na nekom ispitu. Nego reci nam, šta bi volao da budeš kad porastiš? Znate šta, to je izuzetno interesantno pitanje, zato što... Dajde da preformulišemo, ko bi voleo da budeš makar na jedan dan? Voleo bi da budem, ne na jedan dan, sam da jedan dan budem Šaban Šaulić, da osetim kako to, kako je to biti takav jedan izvan sveta, najbolji na svetu čovjek, pevač. Moramo da te razočaramo, da mrazi bajke nisu istinite. Ćao i našoj velikoj prijateljici Lilji. Da je bilo, Liljo, kako si? Odlično. Malo mi ovaj reflektor ubija, ali dobro. Upravo su najavili pomračenje reflektora, pa će ti biti bolje. Da. E, hvala. Tu smo da se pomažemo. I osmeh je možda maska, šta to Lilja sebi kaže kad joj je teško pred nastup. Nemoj pasti samo u nesvest. Sve će biti okej. Okay. Izblamirat ćeš ako padneš. To kaže. Želimo ti da tako i bude kao i Elmedinu. Hoću uzeti ja mikrofon, hoću. Šta ste navali sa tim mikrofonom? E šta? Dorako, šta znam, možda će se morati vidim drži. Nego ima li šta novo je? Evo, ako ima nešto novo, desilo se, dobio sam sina, umeđu vremenu. Oooo, mašala! Nek je Živko i Zdravko! Hvala puno, eto, to je novo, da ne može novije biti. Evo, pošto je sin, verovatno se zove sina. Kako slušao sina? Što kažu ko beba, pola sata plaćem, pola sata spava. Odličan tajming, da ta banda vežbaš tercu tih pola sata dok plače. Evo, ono, kme, kme! Da, da. Što ono sutlati ste malo u tom fazon, neko kad smo bez šminke, kad smo ružni, nikak, eto možda to. Interesantno, obično pevači to ne vole. Pozdrav Elmedinu, senioru, a i junioru. Veliki pozdrav za našu vernu grand publiku. Koja na ovakav najbolji način svake nedelje bodri naše takmičare. A oni uzvraćaju koliko mogu i znaju. Pa čujmo ih i počujmo. Zvezde Granda pevaju za vas. Zapevaš u Zvezdama Granda i zasmeš Jelenu Karleušu. Da li je to dobro ili loše? Joj, ne znam, čoveče. Uvek je to misterije, ali zato kad publika diže ruke, to jest devojke, to je onda super. A, vidimo sance, jao, kad mu se ovako brci smeše, to znači da si prošao, to jest prošla. Žarijo. I ove nedelje publika uživala u svakoj pesmi, a pogledajte ovaj hit, maskirani pevač. Aj, maskirani predsjednik žirija, Zoro Sale. Zoro. Pa ovo može samo Grand, brate. Raspoloženi gospodin Popović očigledno zadovoljan takmičenima. Jeste. I još jednom uspešnom sezonom u Zvezdama Granda. Normalno, ali na kraju se Marija ekstra smorila i skoro zaspala, pa idemo brzo na izjave takmičara da nam Maki ne zaspi. Ustari, budi se. I zaljubi se. Momče, to je se i tebi spijalo kao na Marija Šerifovska. Spijam normalno kao Vidov povijek od Grand Production, tako mi je potpišeno, kao Vidov, normalno da ga presrekam. Razumeli smo samo da je nešto potpišano i ne smemo više ništa te pitamo. Ja ću biti hrabar i odvažit ću se i pitati te šta očekuješ od sljedećeg kruga. Krugotok.
za sljedeći ima još gore, da bu, još bolji. Da bu, još bolje. Da, još bolje, a gore je pološo, tako, dobro. Ma nema veze, tako kako god bolje se razumemo nego ovi lokalni političari. Ja želim da obavestim Makedoniju da sam prošao, to mi je sad u meni, da se javim odmah na svima, da kažem. Da. Na svima su sad obavešteni. Nema brigata, grand drugar od napuštamo veseli grand drugovi, idemo do drugarica. Zadovoljna sam stvarno. Super, nadamo se da je i drugarica. Ja sam isto zadovoljna, imala sam jako konkurenciju. Zadovoljna sam što idemo u baraž i zadovoljna sam kako sam ja to odpjevala. Odlično, čovječe. Ala parla kao da snima reklamu za lekove. a evo našeg leka kad se ponekad ubedačimo naše ljilje. Evo crne bele kombinacije, partizanovci, uživajte. I šta bi ljilo? Šta bi? Šta ti bi? Ajde, prvo ti. Ajde. Pa dosta ja non stop prva. I šta bi? Jelena vas ismali. Čudo neviđeno je. Jelena, I love you so much. Me too. Pozdravimo i mi, Mitu i Jelenu. I šta reći posle svega? Idem ja kući, da skinem ove trepavice, ubiše me ceo dan i ovo je majkom. Očekujem ni odgovor od Ljilje. A šta ste zaključili iz današnjeg izlaganja žiri? Znači ne da veseliš narod, nego besan da budiš. To kad si besan, onda oni kažu da imaš emociju. Treba da budiš besan. Pa evo sad baraš sad malo, još malo psihički da se spremim, malo ovako da se odmorim i onda opet da dam 300%. Aha, vidiš, on čak i ne računa do 100%, nego do 300, bre. Napredan čovjek, to je sad fora. Da, dobro, a šta je sa tobom? Šta sa mnom, pa idem dalje. Au, super izgledaš. Čuči, fenomenalno pokretno poštansko sanduče, tako izgleda. Be, šale, jedno je sigurno, sve ribe će da se okreću za vama, u to ne brinite. Više brinite za njihove komentare. Kad to čuju, i Karleuša im neće teško pasti.